Ne Jel znam. te kontaktiraju ovi iz Budikumon? Jel te zovu nekad? Godišnje, jednom, dva puta? Mailom, obično sve to mailom se šalje i šta god treba, to sve ide mailom. Da, i ti, kad recimo su potrebni neki lekovi, ti šalješ fakturu, oni plate. Kako ide to? Da, pa pošalje se faktura i saglasnost da može da uplate. Ne može tako tek. Ako sad pošalje, ne znam, lupam za neki lek, neka apoteka ili nije bitno bolnica, šta god znači, ali ja moram da pošaljem da popunim saglasnost da bi oni mogli da uplate. A ovde u Pirotu fond, jel ideš, imaš li sa njima saradnju? Sa kojim fondom? Sa tu, Pirotski, ništa. Sam ovo, da li su prošle godine za tri nedelje, sad ne znam, taj neki poseban fond što ima za, ne znam kako to već ide, stvarno ne znam, zaboravio sam. A gradska, da su dali da, a gradska uprava? Si dobila dinar od grada? Jeste olakšali nešto? Sad... Od grada ja mislim da je to, znači taj fond je za, znači ovo, ipak su izašli ono u susret. I sad... Jesi išla da razgovaraš sa njima? Nisam. Jel te zove neko sa strane? Pa ko sa strane, mislim, ne znam na koga sad mislite sa strane. Neko koga uznemiri tvoje stanje. Pa javljaju se stalno, znači, ne znam, ženice koje postavljaju licitacije za Mihajla Zovo, znači... Ana, znam da, kako narod kaže, da ti sedam na muku na ovakav način, neću ti se zahvaljujem, jer kako se zahvalim kad sam te terao da ti nervi rade. Ali... Ma ne, tu ništa nije strašno. Tu smo... Ne znam šta da kažem, jer stanje je tako da i ti nemaš. Vidim da ostaje nada. U nedelju ćemo se vidimo tamo. Jedna grupa studenta hoće nešto da uradi. Ako, lepo. Lepo to je dobro kao humanost. Jeste. Ali su sve to kapi. Kap po kap, pa nešto. Ali humanost po humanost je nešto krupnije. Jeste. To je nešto što u čoveku izaziva. Zato sam te pitao jer te neko zove. Izaziva neko drugačije raspoloženje. I da se najadam ono što ću da napišem, a to je sva su deca. Jeste i su. I ne može da dete koje u Beogradu ima vezu u jednoj, drugoj, trećoj televiziji, da se za njega izbore i da dobije i da objave da je otišao na lečenje, a da naš Mihajlo 300 km odavde na njega niko ne, nigde ga ne objavljuju. Pa bio je on na onoj... Pa gde je bilo? Vojna, ovo je Srbija i sve to, ali opet, ne znam, znači do... Ne ali, postoji uporna borba za neke. A ja bih rekao da su svi ravnopravni. A da država... Konačno treba da napravi neki fond. Evo, ja ću biti bezobrazan. Umesto što su sve ove pare koje su davane penzionerima, 100 evra, 200 evra, 500 evra, da se napravi jedan spisak. U Srbiji ima toliko i toliko dece koje traže pomoć. I da se onda krene prvi, drugi. Ove godine smo pomogli njima 100. E sad, ja prenosim i na grad. Možemo nešto da prištedimo. Da ne bude 500 miliona. Ajde, bit ću drzak. Ne mora bazen da bude 500 miliona. Ajde, 50 miliona da odvojimo. Evo, oni će da me psuju sad. Ali evo, pred tobom ću da kažem. To, da rečimo volimo decu,
to da kažemo da su deca nešto naše najlepše. To tebi ne znači ništa, draga moja. Jeste, to svakoj majci. Tebi, kao svim majkama, kao svoj deci koja su bolesna, treba konkretna pomoć. Anče, hvala ti lepo za razgovor. Miločino, hvala vama.